Stevan Musilović, super predstava v Ljudskem vrtu, na koncu zmaga s 3-1, tudi že po 20 minutah ste vodili s 3-0, za res izjemen začetek tekme. Jest, sjajan ulaz u utakmicu i igrači zaslužuju čestitke za svih 90 minuta, ono je bilo fantastično, sve što smo šutnuli ili od 4 situacije šutnuli smo, dali smo 3 gola, ušli smo hrabro, ušli smo puni samozavesti, verovali smo ono što radimo, verovali smo ono što možemo, znali smo kako treba igrati protiv Maribora i mislim da smo zasluženo pobedili. Napovedali ste presenečenje in na koncu so se vaše taktične različice izkazale za odlične. Pa vidite, da nisem pričal na pamet, nisem hrabrio sebe, nego smo se puno spremali, jako naporno smo radili svih ovih dana i na terenu i van terena, sati smo provodili u priči, u analizi, u psihološkoj pripremi i eto, mogu da otkrijem zahtev igračima, je neposredno pred izlazak na teren bio, hajde da ovo večer napravimo čudnovatom večeri, da se sećamo ove večeri do kraja naših karijera, kako god se razvijale naše karijere, ja mislim da će imati još bolju karijeru od ove, a iskreno verujem da i ovi igrači svi zaslužuju mnogo, mnogo bolju karijeru posle Domžala, za ovo što su večeras pružili u dresu Domžala i igrači su verovali u to, dobro se spremali, sate su provodili analizirajući protivnika, kad se sve to sabralo, da ovo je večer koje se više nikad neće ponoviti u Ljudskom vrtu, ja verujem da čuda postoje, ja verujem da je sve moguće u životu, ali ovako večer više neće. Bilo je jako puno šansi na obe strane, mogao je Maribor da ko zna koliko golova, mogli smo mi da imamo još 5-6 golova, kad to kažem da ovako večer se neće ponoviti, mislim na sve to. Na kraju, mislim da smo zaslužili, ako je bilo i malo sreće na našoj strani u nekim situacijima, što su možda imali gol šanse, imali smo ih i mi, i kad se sve to sabere, velike čestitke igračima i velike čestitke svim u klubu, jer znam da se na ovo dugo čekali. Maribor že 4 leta ni prejel 3 gole na domačem terenu, vi pa ste šele drugič v sezoni dali več kot 2 gola na eni tekmi. Pa znate kako, da smo mi odigrali do kraja sve, ali da ne tražimo dlaku jajetu, smo mogli u prvom da damo jedno 5 golova i da to do kraja bude čudo, ali nemojmo da tražimo preko leba pogače, kako se kaže u Srbiji, nego dajte da se radujemo ovoj pobedi, zato što je ovo zaista velika pobeda, kvalitet je na strani igrača Maribora, sve na strani Maribora, ali jedno junačko srce, pametna glava i boga mi mogućnosti do 100% do otkaza, videli ste koliko igrača igralo do grčave, do otkaza, su danas bili dovoljni. Ovo je pobjeda za igrače, za njihove porodice, da vide da u životu mogu, ja sad mirne duše mogu i da odem iz Slovenije, ali verujem da je ovo veće prekretnice u njihovim životima, da znaju da kad se za nešto spremaju, a da to žele, kad imaju cilj, da sve mogu u životu da urade, a ovo je tek početak u njihovim čudnovatim i ja im želim sjajnim fudbalskim karijerima. Najljepša hvala. Hvala i vama.